bio vredan. Svaka čast. Hvala. Dobro večer. Dobro večer. Biće bolje. Došli su na ovaj. Dobrodošli. Lepo ste sredili. To smo zadnja 2 dana radili. Ova slova sam videla negde na stolu. Jeste, tamo su bila na... Da. Ozbiljni da budemo dan, moramo nekako malo i da se šalimo. Uvijek šala može. Naravno. Šta god si sam stio hoće.